hteo samo da na ovom važnom i svetom mestu predstavimo našeg velikog prijatelja Stevu Wagnera, koji je institucija po sebi, koji već decenijama ima jedan ovako klub koji je od svojih sredstava u svom prostoru opremio, koji na najbolji način nego, ja bih rekao da to je najaktivniji muzej u Srbiji, iako se to skoro nije zvao muzej, gde je sačuvano neopisivo blago kroz snimanje, kroz stalne večeri. Turske, Izraela, Španije, Rusije, trudimo se i sve snage da napravimo svetsku muziku u Beogradu. I sada je to preraslo u prvi muzej u svetu sa nazivom World Music Museum za ceo svet i dodeljena je nagrada, ovog puta Guči, Bregoviću i Saharskom bluzu. I debeo zadatak kome sledeće godine dodeliti nagradu za svetsku muziku i šta je svetska? S tim što ćemo za sledeću godinu zovemo naše gledalce koji gledaju ovo da daju ideju za svetsku muziku. Svetski žiri da bude i da se stvarno to podigne, da Beograd postane, evo preko Wagnera i nas tu koji smo oko toga, svetski centar za očuvanje world music. Jer to je već godinama, znači nije to projekat koji će tek da bude, znači ono što je već urađeno, 90%, jedan novi šlag na tortu, a ostalo samo prezime Wagner ima simboliku, dakle nije slučajno. Samo je još nešto kažem, neprijatelj oko nas je mlad, let, ima puno para. I vrlo je teško opstati u svetu komponovanog komercijalnog. Znači, borba sa tobom, sa vama, sa tvojom, sa našom organizacijom je borba za očuvanje večnoga, trajnoga u svetskoj muzici. Ponavljam priču kao što smo imali neke diskusije šta je večna melodija. Priča da razmislite dobro šta je to svetska muzika. Znači, konkretno je kod nas bio Bregović, već ima reakcija na internetu, zašto Bregović, zašto Guča. Znači, evo, na vama je ko gleda ovaj sajt, da napiše ideju šta je svetska muzika i kako da doprinese na svoj neki mali način očuvanju te svetske, trajne muzike. Da kažem i to, vrlo je, sa neki pitaju, a što bi to bilo u Beogradu, zašto bi to bilo u Vašingtonu ili u New Yorku ili u Berlinu? Pa, jedna od prvih definicija world music ili svetske muzike je u suštini da je to ne zapadna muzika koja se dopada ljudima na zapadu, odnosno u celom svetu. Znači, to nije svaka tradicionalna muzika. Meni se dopada afrička muzika. U stalnom neku u Vašingtonu naprave centar Vašington, u Čikagu imamo drugare. Prema tome, mi smo pokušali u Beogradu. Koji nismo deo zapada, po tradiciji, prvi pokušaj u Beogradu. Jeste prilika, jer kad se pogleda sada Beograd, Srbija, Balkan, zadnjih 10 godina najveći prodor je i napravio Balkan. I to baš Bregović, Kusturica, dakle ovaj teren. Na tome, kao što se ponosimo Novakom Đokovićem, tako, da je red da se ponosimo i... Ali ponavljam priču, ima i drugih svetskih muzika, mi smo pokušali u Beogradu da napravimo taj pionirski pokušaj, ali to je jedan trajni pokušaj za trajno očuvanje vrednosti svetske muzike. Jer nekada je džez u suštini, šta je bio džez? Pa on je u suštini imao te primese afričke muzike koji su američki crnci. Zaboravimo Irci, nije bilo ni Irac. Znači to je jedna sinteza crnaca, irske muzike i doseljenika Jevreja. Eto, bravo, a po pravilu je ta world music, uvek su tu uključeni dijasporci. Dakle, ljudi koji su iz više kultura. Pogledajte, Bregović, otac Hrvat, majka Srpkinja, žena muslimanka, pogledajte Kusturicu, ovdje tu uvek miks Jevreja, Nemaca, Arapa, dakle, to je ono što daje lepotu te muzike. Svaka ideja je dragocena, kao ideja, svaka pomoć je finansijska isto dragocena, da ne bude neka propaganda, ali mora da opstane, pošto ako se obratimo nekom ministarstvu kulture ili nečega, ja se lično plašim da nećemo više biti toliko samostalni kao što pokušavamo da budemo Zoran i ja. Hvala još jedan put i čestitamo.